Mamiću, evo me natrag, gdje si pičko, a? Nikad u životu to nisam rekao, nikad. Pa ja sam ti rekao da si pička, evo Nisam ja lud. te. Pa lud jesi, ćeš mi dat pare. Kako neće proći? Proći će ti šaka kroz glavu ako mi ne vratiš pare, kuješ ti to? Vidite samo očnjake, zube koji su spremni za klanje. Zaklaćete, ja vjerujem u to da ćete zaklati. Oca Amsterdam je spreman, čovječe, tu i me čeka kod parkirališta. Kujiš me to? Osmijeh nije prirodan kao vaš. Nije prirodan kao moj, isto nije prirodan, jebote. Evo me zajebavati, jebote, kujiš ti to? Njihova je misija da vam isperu mozak. Isperu mozak, a kad si bio kod one kurvice, pa onda... One tange i to. To, da. Onda neka mi svima Bog na pomoći. Bog će ti biti na pomoći sad kad dođe ovaj tip naš. Ti si uništio. Ti si uništio, čovječe, kad ne vraćaš pare, ništa ne vraćaš, ništa. A i oca. I oca te čeka, čovječe. Iz Srbije. Ali čeka. Najveći Hrvatomrzac poslije Kuena Hedervarija. Ko joca, pa joca, nema nadimak joca Beograd, joca Amsterdam, čoveče. On o svemu zna, on je ubio mnoge ljude, znaš. Nemoj me zajebavati, Zavko. Ajde, vratite On je pare. jedna nabi guzica. On nabi guzica, a? A kad ti je neko nabio kćerku i sina, onda nije bilo nabi guzica, a? Joj, pa ispričavam se. Pa da, ali moraš krast od mene, čoveče. Moraš krast. Ja sam noćas jedva preživio. Jedva. A znači još si nekome dužan, a? Pa i oca te neće te pustiti samo tako da spavaš mirno, znaš? Tako jedem za doručak kad hoću doći. Ma da, znam, da. Da, baš jedeš. Ja znam da je ovim vašim razbojnicima jedini cilj da mene maknu. Da tebe maknu. A znaš šta? Ma nemoj me za... Jesam li ja i oca Amsterdam jebote bo? Kad mi je ušlo u paksu i ono, pa to je prestrašno. A ipak ti je ušlo, znači ti sebe staviš kao gej, a? Pa nemoj to tako govorit, čovječe, pa ljudi će misliti da si gej. E pa, nije fair. Sad ovdje. Šta da ti kažem, šta da ti kažem, nego da si džubre, ono. Hej, jebote. Pa pričaš o meni stalno, pa ne možeš tako lagat ovaj napaćeni narod, pa vrati pare, pa vrati, evo sad sam pojeo bombone, čovječe, sad sam pojeo bombone, pa ti si pička, ono, kuviš, pa pička si. Nemojte ljudi, nije fair. Opet Nije ista, fair. opet ista stvar, jebote. Pa vi lažete. Ma ja ne lažem. Pička li ti materina, ti pička materina. Pička ti materina, balava, nepismena. No dobro, ne možeš me sad Pitajte me vređati. što god hoćete. Evo, pitat ću te kad ćeš vratiti pare, ono. Prebit ću te ko mačku. Preklinjem vas. Ej, oca se vratio, joca je došao, si čuo kako je joca došao, a? Evo joce, sada si gotov, naš. Sad si gotov. A nemoj, molim te. Prestani više lagat ovaj napaćeni Ma narod! nemoj me zezat, molim te, ti lažeš ovaj napaćen narod. Proklet bio na Božić 2010. Ma sad je ljeto 2016. čoveče, koji Božić 2010. Šta hoćeš ti? Proklet bio! Si na drogama nekim, a? Si, ne znam, ti je slabo. U 2010. pričaš.
Proljev sam dobio odmah. Ha, proljev si dobio odmah, ha? Pa ja osjetim da si ti dobio proljev, jebote, glup si ko ne znam šta. Šta ti je danas zavku, šta ti je? Rasturite me! Pa da, ne, ma nećemo tako pričat. Razumiješ li? Ja tebe ne razumijem, pa zato ću doći sutra, evo, i oca se slaže sa mnom, se slažeš i oca? Da, složim se. Ajde, idemo mi, i oca, mamić nije baš u dobrom stanju. Ćemo ga pozdraviti? Mamiću, nabijem te na kurac. E. Sve u redu! Okej, ajde, čao.